Dižemo ruke, ulica se u nebo penje. Obaramo poglede, krovovi u zemlju silaze. I svakog bola koji ne spominjemo, po jedan kesten izrast i ostaje tajanstven za nama. Iz svake nade koju gajimo, po jedna zvezda nikne i odmiče nedostižna pred nama. Čuješ li metak koji nam oko glave obleće? Čuješ li metak koji nam poljubac vreba?